1990. godine Miroslav Mandić kreće na svoju ružu lutanja. Dakle, najavljuje desetogodišnje hodanje. To je možda moja pozicija. Sasvim slučajno, radnici koji su kopali da bi otklonili kvar na vodovodnim cevima na Starom sajmištu su našli ovu kutiju. Ej ti! Odeš kao majmun! Šta to imaš? Evo! To je poklon za Jelenu. Gavrilovu djevojku sa... Ama, brate si moj, kaži ti meni, šta će tebi da budeš narodni poslanik? Pola dinara lebe papuke. Znaš kako je? Znako? Narodno. Moj otac Ljudevit radio 40 godina u Konzumu. Bio je vršnjak sa svojim poslodavcem Ivicom Todorićem.